U Šidu je održan tradicionalni vašar kao i svakog 15. u mesecu uz glavnu karakteristiku da je bio veoma posećen uz raznovrsnu ponudu robe. Nekada je glavna karakteristika vašara bilo prisustvo zanatlija, od kojih je danas ostao samo mali broj. A jedan od njih je i užar Đorđe Savković iz Šida. Mogu da kažem da je ova zanat u našoj porodici tradicija, prenose s kolena na koleno. To je moj otac radio, on je to počeo od 48. Pa se ja sticajem okolnosti nastavio sad i sinovi znaju, međutim, jedan je otišao za Nemačku, nisu tu, a ovaj mi drugi pomaže malo i tako. I mogu reći da ovaj posao iziskuje izuzetno puno rada, jer to stari zanat, to zahteva 30% odrade mašine, a 70% ide rukama, ručno se radi i plete. I sad se uglavnom koriste ovi veštački materijali, sintetički materijali i PP vezivo. Jer kudelje nema, do nje je jako teško doći i da se nabavi kudelja, ti bi izuzetno proizvodi bili skupi. Jer ovdje je zastupljena izrada raznih ulara za konje, za krave, recimo ovo su konjski ulari, ovo je za krave, razne konopci, užadi, recimo radim i ovo za telenje krava, recimo, ta porođajna uža, a ovo su kajase za dva konja. Na vašaru je primjetna ponuda i poljoprivrednih mašina i rezervnih delova za potrebe naših poljoprivrednih gazdinstava, kaže Branko Ilić iz Adrševaca. Ja svakog vašera dođem iz Adrševaca. Danas sam baš došao, trebam nekih delova za plug, pa sam kupio. I vidim, velika je ponuda. Velika je ponuda, ima dosta za poljoprivredu. Sad je sezona jesenja, da vidim, ljudi uzmaju dosta ravnika, dosta tih delova za poljoprivredu. I ja sam tako pozario, što sam pozario, idem, treba da idem da orem, treba da pripremam za pšenicu i da se sije. Vreme, optimalni rokovi su počeli, tako da to treba blagovremena dok se nije i okišalo. Neće ovako biti lepo vreme dugo, a ovo vreme treba da se iskoristi i da se to izvrši jesenja seta. Bio je ovo prikaz sa oktobarskog šidskog vašara ove tekuće 2019. godine uz pravo miholjsko leto koje još uvek traje.